Gospodine Panajotoviću, kada govorimo o ruralnom razvoju grada Pirota, šta je ono što ste identifikovali na terenu? Pretpostavljam da se uvek pođe od toga da se prati stanje na terenu, identifikuju problemi, a onda od toga prave dalji planovi kako ih rešavati. Šta je ono što stoji u dokumentima grada Pirota, u planovima, strateškim dokumentima, kada je ponovno oživljavanje sela u pitanju, povratak ljudi na selu, razvoj stočarstva, uopšte ruralnog razvoja grada? Šta tu stoji i šta ste to identifikovali kao problem? Pa najveći problem je sela nam se prazne. Znači, verovatno plaćamo ceh one politike iz 50. godina prošlog veka, kad su svi sela morali dođu u grad da se bave industrijom. Sela su nam bila puna, 80-90% ljudi je živjelo na selu. Bilo lepo biti na selu, ja sam rođen na selu i pamtim odavna, tako da znam šta je bilo pre 40-50 godina. I to je bilo puno ljudi, puno mladih ljudi, škole pune. Škola u Cerovi je imala 478 đaka, da, to u Pirotu sada nema. Osnovna škola u Carovića za 5 sela su tu u pitanju, imala 478 đaka. To je najviši broj đaka u toj školi koja je bila tu ugašena. Sad, nažalost, nemamo ni jedno dete u školi. Starosna struktura domaćinstva na selima je preko 17 godina. Znači, to je ono što jednostavno... ja uvijek govorim, mi bez jednog plana, većeg plana Republike, države, da pokušamo da vratimo neke ljude na selima, ali kako? Mi se trudimo kao lokalna samouprava i obećali smo da ćemo do svakog sela imati asfalta, da ćemo im omogućiti da imaju lekara, da ćemo omogućiti da imaju prodavnicu. Nažalost, u 43 ili 44 sela nemamo prodavnice sad. Mi smo doneli jednu odluku na gradskom veću gde u udaljena sela preko 10 km od grada i manje od 100 stanovnika da mogu da koriste, ko želi otvori prodavnicu, može da koristi naše prostorije, prostorije mjesne zajednice, prostorije opštine koje mi imamo i gde mi plaćamo struju, znači električna brojila se vode na nas. Na našu žalost, koliko ja znam, niko se nije javio do sada u udaljenim selima. Ja i razumem, jer neisplativost je takva da tu žive 10, 15, 20 do 50 građana u tim selima, tako da jednostavno je teško to. Ali ponovo kada mi smo obećali i gradonačelnik je isto obećao i mi smo obećali da ćemo do svakog sela imati asfalta. Ostalo je malo, vrlo malo, je ostalo 24 km. Nadam se da ćemo do kraja ovog mandata da uspemo da i to završimo. Najveći nam je problem prema Sinjoj Glavi, gde je put u takvom stanju, stvarno lošem stanju. Tu je od Rastice 11 km, međutim, zahteva izuzetan velike radove. Tu je sad negde oko 180 do 200 miliona vrednosti. Ali to nas ne opravdava da mi to ne uradimo ono što smo obećali. Ako mi ne možemo, tražit ćemo sredstva iz budžeta Republike Srbije. Do sada smo imali tu sreću da smo uvek izlazili na razumevanje resornih ministara, pa i puteva Srbije. I dosta toga smo uradili zahvaljujući njima. Mi stvarno imamo preko 350 km lokalnih putova. Znate kako je to bilo pre 20 godina kad smo došli zajedno sa Vasićem i u to vreme koalicija Pirot, sada sa SNS-om. Bilo je to stvarno zapušteno, ruina. Bile su sankcije, ratovi. Ali smo uspeli da dosta toga uradimo. Što se vidi? Onaj ko je dobronameran i koji... A znači što oni koji više vremena nisu dolazili u Pirot sa strane, a Pirotčani su, pa kad dođu vide, prijatno se iznenade. I to mi je drago. Međutim, što se tiče sela, mi imamo 71 selo. Imamo dosta sela na Staroj planini. 40 km od Pirota, to je Dojkinci gore. Mi smo tu radili dosta toga, kupili smo u koraulu u Dojkincima, sredili je, mislim da je jedan od boljih, ali da ne kajem najbolji, planinarskih domova koje imamo u Srbiji. Sada smo pre neki dan kupili i Vrelo hotel od Savez boraca. Tu ćemo uložiti određena sredstva da to uradimo i da otvorimo taj deo Stare planine, jer kad se desila korona pre par godina, imali smo najezdu, jednostavno su ljudi iz Srbije dolazili da vide Staru planinu, da vide ovde, a mi nismo imali kapacitete da ih primimo za smeštaj ovo.
Pa smo evo druga godina kako smo i mi iz lokalnog budžeta odvajamo određena sredstva za ruralni turizam. To je jedna dopunska delatnost onih registrovanih poljoprivrednih domaćinstva koji, osim ono što rade, mogu da se bave i turizmom. I mislim da je dobar odjek što toga tiče. Imali smo desetak prošle godine, desetak ove godine registrovanih domaćinstva koji su uzela sredstva da osavremene svoje objekte i da mogu da se registruju kod turističke organizacije i da normalno gosti dolaze kod njih. Mi smo imali tokom pandemije taj podatak i razgovarali smo već o tome da smo tek tada, čini se, videli kakav potencijal ima ovaj kraj kada je turizam u pitanju. Mnogo je ljudi došlo, ali nažalost suočili smo se sa još jednim problemom, nedostatak smeštajnih kapaciteta. Pa tako je. Mi imamo od 12-13 km od Pirota imamo Zavojsko jezero. Imamo u srcu Stare Planine jezero dugačko 17 km. Potpuno je neiskorišćeno. Mi moramo sesti s državom da znamo šta želimo. Da li želimo da pravimo struju, da li želimo da imamo pijaću vodu ili da se bavimo turizmom. Ja mislim da sve može. Uz jedan dobar dogovor sve može. Mi na Zavojsko jezero nemamo ni jedan objekat. Kad dođu turisti, dođe gore, hoće da potroši paru, da popije kafu, da ruča, bilo šta, da prespava. Mi, nažalost, to nemamo. Što nemamo, ne znam. Znači, nije do nas. Znate da je Stara Planina park prirode i to veliki broj dozvola treba da se to uradi i da bi se napravio objekat. Međutim, imamo još jedan problem. Preko leta jezero se isprazni. Nažalost, koliko vidim u Srbiji svuda, tako gde su ta veštačka jezera, da je iste sudbina, da su ostale bez vode. Drago mi je što su dosta kiše palo i da se naše jezero oporavilo, tako da nije ono što je bilo pre par meseci. Ali mi moramo to moramo iskoristiti. Evo, mi smo kupili sad ovaj motel na Vrelu. Da. Imamo gore, kupili smo od vojske karaulu, sredili smo ju. Tu na Vrelu imamo par objekta koji imaju jednu 30-ak soba, možda 35. To je gali i ovaj kafana Vrelo. Tako da moramo da na taj način da pokušavamo da dovedemo turiste. A da bi vratili nekog na selo, pa tu sad trenutno na selo, govorimo iskreno, može da se vrati samo ko je rođen na selo. Pa ima kuću gore, pa ostavi stan ili kuću ovde svojoj deci, da ne bi smetao, pa ode gore, da malo pomogne tu oko bašte, oko nešto krompira, ono što može, Staroj Planini, bilo gde. Inače ovako, da vratimo malog čoveka. Mi imamo, lepa je akcija i ministarstva za brigu o selu. Mi smo dobili 18, sredstva za 18 kuće, neko povinu kuće na selu. Sve je to u redu. Samo da pomenem da to nije socijalna kategorija. Kuće nisu socijalne kategorije, pa dobiju oni koji nemaju. Nego onaj ko se javi i ispunjava uslove tamo koje zahteva ministarstvo i oni daju te kuće. Oni zapravo ne kuće, nego sredstva za plaćanje kuće, jer postoji njihova komisija koja to odlučuje. Ali dobro, čovjek je dobio kuću, kupi kuću na selu, ali ja vidim ovde, sve konkurišu za ove sela tu pored grada. 10 km tu, otprilike tako, niko se nije izrazio želju da kupi kuću u Bazovik, u Dojkinci, u Sinju glavu, u daljina sela od grada, sve tu blizu. I ja te ljude razumem, to su mladi bračni parovi, od čega će da žive kad dođu gore? Ti dobije sredstva, kupiš kuću, i šta sad? Ja malo pre sam rekao, to je politika ovih 50. godina prošlog veka, kad su svi došli sa sela u grad, ostavili smo sela gore, maltene, vreme čini svoje, spadaju pusta, umjesto u svako veće mjesto da su napravili po jedan pogon neke fabrike, kao u Sloveniji, sad bi nam sela bila puna. Nažalost, nije tako i sad, ja ponovo kažem, mi možemo na tu temu razgovarati onako lokalno što možemo mi. Mi za poljoprivredu izdvajamo 56 miliona, evo dve godine, sad će biti treća godina. To sam htjela da vas pitam, da li je dovoljno? Pa jeste dovoljno. Nama se javljao tu oko 520-530 registrova domaćinstva, od toga su jedno 50-ak iz grada ovde, koji imaju vjerojatno imovinu na selu, pa su registrovali domaćinstvo i to je to. Nažalost, mi vidimo da sve manje se kupuje stoka, evo to, sad jutro se razgovara sa saradnicima, manje sredstva. Iako smo povećali subvencije za stočni fond, sve manje toga. Mi, telini, pa mi nemamo koza više u Piru. Pogledajte, sve što više stoje sa stare, nema ko da čuva više to. Mi ćemo pokušati da nađemo nešto, da pokušamo
da priđemo seljaku, da vidimo šta možemo da radimo, da li bi želeo šta da kupimo, kupit ćemo 5 koza, izvolite ko će, 10, nije sporno. Mi te pare imamo u budžetu i treba da ih podelimo, jer ako mu daš, ima od koga da kupiš posle jara ili bilo šta, ovako nemaš odakle, mora da uvezeš, odakle da uvezeš. Mora da razmišljamo na tu temu. Mladi ljudi se bave, vidim, pčelarstvo je, dosta toga ima, povrtarstvo, no, i voćarstvo, to je kod nas, ali stočni fond je u opasnom padanju kod nas ovde. Pa mi je na staro pravilo da nije ova farma gore Belevode, gore ja ne vidim, i tu par njih koji su u Brlogi, u Dojkinci, u Stotinu Govaca, ja ne vidim gore da ima nešto za to. Nekad je bilo to 300-350 hiljada vata samo na Staroj planini, plus ovaj deo drugi, Suva planina, i on tamo, prema moje kraje, prema Cerovi, tamo, i tu smo svaka kuća imala 20-30 vata, ustvo. To su bile ogromna stada, po 4-5 bačije se javljaju u maj mesec. Sad, nažalost, nema 10 vata. Vaše viđenje je da je 56 miliona fond za poljoprivredu dovoljno, s obzirom na broj zainteresovanih koji se jave i konkurišu za sredstva. Pa trenutno, ako procenimo da treba veće sredstva, nije sporno, mi ćemo to povećati. Ja sam razgovarao sa gradonačelnikom na tu temu. Za sada će biti tako. Mi smo usvojili taj budžet, pre neki dan smo usvojili budžet, gde su sredstva ponovo za 56 miliona. Ukoliko treba, kao što se desilo ove godine, javili su se ljudi još, podeli subvencije, pa kad smo istrošili sredstvo, javili su još par njih, tu rekli oko za jedno 800 hiljade, mi smo prenamenom sredstava iz Fonda za poljoprivredu, na rebalansu zadnjem, uspeli to da uradimo i isplatili smo te ljudi. Znači, isplatit ćemo sve, ako je potreba u pitanju, i procenimo da tu treba da se ulaže. A u interesu svih nas ovde, normalno ćemo ulagati to. Da. Ono što sam želela još da vas pitam, a to je da, analizirajući sve razgovore koje smo uradili na terenu, radeći ovaj serijal Napred u prošlost, zaista bilo ih je mnogo, obišli smo mnoga sela, neka smo sada i pomenuli, i videlo se da zaista ima mladih ljudi, entuzijasta koji bi voleli da se vrate na selo. Negde zajednički zaključak svih je da fale i zadruge, fale i prodavnice, fale i dobri putevi. Jesu putevi do sela u 90% i više slučajeva dobri, ali kroz sela nisu dobri putevi. Ima tu još nekih problema, ali šta bi na kraju svega onoga što vi svakodnevno pratite, na osnovu onoga što smo mi kroz ovaj serijal doneli kao dokumentarne filmove na koje su zaista svi pozitivno reagovali, šta biste mogli da poručite svima? Država je tu, lokalna samouprava je tu, da li ima dovoljno ideja, da li je potrebno da se oni udružuju, da jedni drugima budu pomoć, pa da onda dođu kod vas? Da li je potrebno menjati nešto u programima? Eto, šta biste im na kraju poručili da negde imamo pozitivan, motivacioni govor na kraju, posle cele ove priče? Pa znate šta, ja uvek govorim o izvođačima radova. Nije stvar doći do sela, asfaltirati do sela, ako selo ne. Evo, u Rudinja smo radili kroz selo. Ostalo je 2 kilometra, ćemo završiti, nije sporno, Ragodeš je u redu. Znači, taj deo je... Govorimo pokrevenik, nema asfalta, tamo Šugrin, to je kilometar i 200 metara, i onda imamo Sinju glavu pasjač, Cereda Kamik, Prisjan Kamik, to je to što nema asfalta. Znači, mnogo malo ostalo, ali potrudit ćemo se da, malo i ljudi tamo, ali ponovo kažem, da bi neko došao tamo, da bi se vratio, on mora da ima uslova. Ali ponovo kažem, bez pomoći države. Mora nešto da osmisli. Nije samo da kupimo kuću i sednemo, ili mu dam 10 ovaca i 15, šta da radiš? On će da niti ima mašinu, nima traktora, nema prikulica, nema kosačice, nema barilke, nema ono što najosnovnije da treba da radi, se bavi time. Ili da napravi neku farbu, on mora da ima kapital. Ako ima kapital, nažalost, slabo idu ovde kod nas. Za poljoprivredno već jednom vidu nešto drugo da rade, da bi okretili novac što više može, što ja razumem, nije sporno. Imam, čujem u Dimitrovu,
5-6 ima, gore se vratili, imamo velike farme, što mi je drago, bolo bi kod nas da bude tako. Međutim, to je problem. Jednostavno, ne možemo, mi nemamo takav novac. Nemamo novac u budžetu da bi mi mogli da servisiramo te ljude i da im pomažemo. A budućnost Stare Planine, ovih sela gore, su velike stočarske farme. To je 10-15 ide, 1, 3, 4, 5, koliko li ima, da zaposle po 10-15-20 radnika, ali ne da zaposle kao ovčara običnog. Ono najgore što može da priča čovjek kao ovčara, on ništa ne zna. Onda bude radnik gore, poštovan radnik, što treba da bude. Da radi u smene, da radi šta, da ima gde, kad dođe da se presvuče, da se istušira, da bude poštovan, da možda dođe kući, da... E to je budućnost, kao na zapadu. Znači on radi 15 dana, 15 dana je slobodan. A ne sad, mi gore imamo one male farme, tu jedan, dva radnika rade, ovčar jedan i gazda, i to nije to to. Druga stvar, ponovo, mi kad bi razvili nešto na jezeru u Zavojskom, tu imamo sela okolo, vidite Pakrce kako se gradi. Vidjeli neko budući, pa i pojate su napravljene u stambene objekte gore u Pakrce. Nažalost, ja ponovo kažem, nemamo uslova, jezero se ispušta, znači namenjeno je za proizvodnju struje. Jezda je trebala da radi samo 4 sata u 24 sata, ali situacija je takva kakva i vidimo samo uslova. Druga sela, evo, vi ste bili u Cerovi kod mene tamo, škola pala, deca nema. Pa sam iskreno kajem loše i rađena, nigde gođa nema, nigde ništa, ali to ne opravdava nikog da je to palo. Ja sam u tu školu išao od 1. do 8. razreda. Obezbedili smo bile neka sredstva, nažalost, to je bilo jesen, kad smo trebali raditi u proleće, krov pao i to je. Imamo gore, u selu imam par mladih ljudi koji su tu, žele da rade. Mene je zadruga hranila, moj otac je bio rukovodan zadruge. I deda mi je bio zadruge. Mene, moju sestru i celu moju porodicu zadruga hranila. To je nešto najlepše što može da bude. I Temačka zadruga bila je jedna od najjačih zadruga u regionu, ne samo ovdje. Imali su sve. Čak i na Sopotsku peču prodavali traktore, priključne mašine, vršili otkup, to sve ono, pečurke, trešće, višće, sve što je moglo da se nađe u selima, jaja, bilo šta, sve zadruga vršili otkup. Kaže, do 6. maja, moj otac pričao, pre neki dan je pričao, kaže, do 18 ide jagnje da kupe. Samo oni Temačka zadruga, 18 ide jagnje. Mi to nemamo, nemamo desetine teritoriju, cela grada, cela opština. Kako da vratimo ljude? Ne znam, ja jednostavno pokušavamo da nađemo modus. Malo pre sam rekao, evo za prodavnice, našli smo nešto da probamo, to je jedna mera. Da vidimo da možemo da ti ljudi imaju gde da kupe nešto. Mi smo imali problem da zadnje 2-3 godine, ja sam to na štabu pre neki dan rekao, nama lekar nije, kako je počela korona, nijedan lekar u selima se nije pojavio. U Temsku je počeo dolazi pre jednom dva meseca. I to samo četvrtkom. Ranije je bio svaki dan. Četvrtkom je bio u Cerovi, obilazio sva sela tu okolo, kojih ima 12, nije to malo. Sad ih i nema. Pa čekaj, ne boluje se samo u ovoj državi, samo od korone. Onaj koji može da ima nekog da mu donese lekar, on će da ona što nema, šta će s njima da bude? Da mu prepiše neko, terapiju da prepiše. I to mora da razmišljamo, to je jedan od ovo što kaže, ba nemam ništa, šta ću ja tamo kad nemam nikakve ideje. Mi može da pomognemo ljudima i to da, kao što i radimo, počeli smo kapionirski ove druga godine, da otvore, da renoviraju svoje kuće, da izdaju turistima koji dolaze i na našu sreću dolaze još, drago mi je što dolaze. Što više dolaze kod nas, to je to. Put ovaj koji treba da prođe prema Mirkovcima, to je projekat države. Za Staru Planinu. Otvorio bi cijelo kraj, počeo Temske pa nadalje sve. Ne samo Temske, to prvi Zaskovci, zaročito Zaskovci je tu blizu, jedno 2 km do tog puta gore. Evo, pogledajte od kanalne gore, kad pođete prema Balta Bajrovac, Jalovek izvor gore, Ćoštica, pa to su nikad novi objekti, objekti koji izdaju, smeštaj, te kapacitete imaju velike, hrana, sve tu, i ljudi počeli se baviti me, vraćaju se iz Kragujevca Zaječara. To je jedan, ono što privlači ljude. Znači, privlači ih bolji život. Život ima interes, da ima paru, da ima čime da se bavi. A ne, vratim se, napravim zadruga, ko će, evo, kod mene u selu može da napravi u Temskoj, teško. I tu je teško.
Ono, veće sela, da, razumem. Ali u manja sela sad nema, imam 55-6 stanovnika koji žive tamo. I to pretežno stari ljudi. Znači, mi mora neki zamajac, ali zamajac je, ja stvarno kažem, pare su u Beogradu. Budžet Srbije i budžet grada, to je velika razlika, ogromna razlika. Da, ponovo kažem ovo što radi ovaj Krkobabić, to je poslednje, nešto zadnje da proba da se nešto malo, to je u promilima. To je, šta je, 18 kuće za 2 godine i to sve ovde, izvor, Berilovac, tu Suvodol, Držina, te taj da tu, do Temske, sve tu u centru, ali ono što, i u vašoj emisiji će mi se bavi sad ovaj serijal, nama je cilj da ona sela, čim živimo na udaljenje sela, oživit ćemo i mi ovdje. Vide, mlad čovjek vidi, on želi da, u životu želi da postigne nešto, da se bavi nečim, ali neće da rizikuje. Ako se vrati sa gore, što, čega da živi? Jednostavno, čega? Nema nikakvu sigurnost, nema. Drugo, sada ne pričam i ono poslovna sigurnost, ako čuva, šta čuva, da li je bikove, da su krave, da li je ovce ili bilo šta, koze, kako može da proda, kome da proda. Znate, kako smo imali u koroni prve godine, strašan problem gore, niko nije teo da kupi janje, prve godine. Pa su prošle su jesu, to je zaradio, a pre toga prve godine je bilo problem, mi smo se bavili tim. Tako da, stvarno moramo da to, mi svaki dan razgovaramo o tu temu. I sa gradonačelnikom razmišljamo, da vidimo šta možemo, gde možemo da pomognemo da se vidi napredak. A tu gde se vidi, tu treba se ulaže. Jer mi, jes da je ovo, sela žive mnogo davno, ali ovo čime se mi pokušavamo, se bavimo, to je pionirski posao. Dobro, ali na kraju, gde ste videli napredak? Da li u ruralnom turizmu, u stočarstvu, voćarstvu, povrtarstvu, organskoj proizvodnji? Ja sam malo pre rekao, ima tu do, ima u pčelarstvu, ima dosta napretka, ima u voćarstvu, to puno toga ima napretka, to mi je drago, i u povrtarstvu, više nisu samo Leskovče, nego da se sami primeću te na Pirotskoj pijaci šta se dešava, odmah pokazuje sliku. Znači, puno naših Piroćanaca dolaze i prodaju svoje proizvode, što mi je drago. Ranije to dođu nakupci iz Leskovca i to je sve tako. Sad tu ima, pogledajte, plastenika ima dosta. Tako da je... Pa neki pravi za svoje potrebe, a neki i za... da možda prodaju za tržište. Ali to je potencijal u koji treba ulagati. To je, da, to je. Treba ulagati u turizam. Zato smo mi u... Mi smo mogli da ne kupimo objekat u Davrelu. A smo procenili da ćemo na taj način da oživimo ceo kraj. Kad budemo napravljeni te objekte, tu će 10-15 radnika mora da rade. Verovatno ti mladi ljudi iz tog dela opštine gore. Mišći je dobro, ali verovatno gore, pošto imaju blizu im je selo, pa zbog stanovanja, ovo sve što. Znači, to je jedan od pokušaja. Mi smo uposlili 2 radnika gore na domu. Na održavanju gore, su domari gore. Dobre, to je dobra stvar. Ali da bi napravili nešto, ono što... To svi očekujemo da kada se desi nešto, da nam sela počinju pomalo, ovde 10 čoveka, ovde 10, da se javi, da se vidi promjena, da počnu škole da nam rade, čim škola se zatvori, gasi se selo. To je prvo pravilo. Čim počnu da rade škole, da deca pojavljaju tamo, znači selo je oživelo, ima perspektivu. Ovako, čim neko sad ostaje starac gore, ne daj Bože, desi mu se umre, dom se gasi, sve se prodaje, deca su u gradu, imaju svoje obaveze, možda imaju svoju decu. I svako je, i ponovno sam rekao, može se vrati samo onaj koji želi da ostavi deci ovde, on malo radno sposoban, pa može da se vrati u selo da pomogne. Pa, sitno da pomogne deci da proizvede nešto i to. Ali ta deca mora dolaze kod njih, a to je bila naša obaveza da napravimo dobre pute. I taj čovjek mora se leći i mora lekar da bude kod njega, jer to je naša obaveza. Znači, to je ono što možemo mi. I normalno ove sredstva da podelimo, da vidimo šta možemo. Jednostavno, zainteresovanost kakva je. Pa nije malo, da vam kažem, do 800.000 smo mi davali sad subvencija. Kupi 1.500.600, mi budamo 800.000, znači pola, jednostavno. To je, još ako se jave par domaćinstva da imamo tu blizu, onda to spadne pozamašna cuba. Hvala na vremenu. Hvala i vama.